Ja sam znači najstarija glumica u pozorištu po radnom stažu. Tako da zaista je veliko zadovoljstvo biti član Narodnog pozorišta Priština, pre svega zato što je to jedna institucija, jedna od najstarijih institucija kulture na Kosovu i Metohiji, koja još uvek na svu sreću traje. Mi smo sad u 7. oktobra proslavili 75 godina postojanja. Tako da je ovo pozorište, kao što smo i pisali u onoj brošuri koju smo napravili povodom jubileja, uprkos svemu, pretrpelo razne lepe, ali i ružne stvari i događaje, i živelo je zajedno sa ovim narodom. Kako je narod živo, tako je živelo i pozorište. Ono sve je ružno što se i nama dešavalo, mislim, običnom narodu, to se dešavalo i pozorištu i svim ostalim institucijama. Ali uprkos svemu, kako kaže brošura, uspelo je da preživi i da nastavi da traji, da stvara ovako dalje ove dobre i lepe predstave. Mi smo, znači, u vreme pre, recimo, bombardovanja bili jedna ozbiljna kuća pozorišna koja je putovala svuda, imala silne nagrade, jer to je u ostalom, mi smo i pod Ministarstvom kulture Republike Srbije i to je, znači, nešto što i obavezuje da mi imamo određeni nivo glumački, repertoarski i tako dalje u svakom pogledu. I to se, naravno, jedno vreme bilo urušeno zbog same situacije, ali smo, eto, ipak uspeli i pored svega da opstanemo i da se vratimo na neki način na tu gde inače treba da budemo i na mesto koje nam pripada.